Škola bez zvona. Moja škola bez zvona sad se gleda preko telefona. Poruke mi stižu, a obaveze nišu. Pratim čas na RTS2, na fizičko mislim ja. Sada kući sednim sam, a u školi se drugom delim kupu ja. Desanka je škola moja i znanje je puna ona, ali sada deca fale da popune kupe male.